Zdravo svima i dobrodošli u moj najnoviji vlog. Ovaj vlog započinjem danas, 28. decembra. Ovaj vlog posvećen je kićenju jelke, kupovini ukrasa i tako dalje, onako vlogmas će biti. Ostanite sa mnom do kraja da vidite šta sam sve to zanimljivo radila ovih dana, ali prije nego što krenem, proverite da li me pratite na YouTube-u, odnosno subscribeujte se na moj YouTube kanal i obavezno me zapratite na Instagramu. Vidimo se u nastavku videa. Evo su svi ukrasi, možda će da mi treba još, ovo mi je samo baza, kako izgledaju. Vidjet ću sad da li će da fali i da li je to dovoljno, ali u suštini vidite kako izgledaju. Koji prednji deo jelke okitimo da se vidi, a ovo pozadnje što se ne vidi ostaje gola. Who can relate? Ljudi, kući sam. Mislim da ću za danas da odjavim vlog za 28. decembar. Htjela sam da vam kažem da mi postavljate pitanja za mukbang ili mukbang koji ću da snimam početkom 2021. godine. Šta god vas zanima, koje god teme hoćete da mi postavite, pišite mi dole u komentaru, tako da spremam jedan novogodišnji mukbang. To sam htjela da vam kažem i mislim da je ovo odjava za današnji dan. Vidimo se sutra. Zdravo svima dragi moji i dobrodošli u nastavak vloga. Danas je 29. decembar, utorak i 11 sati. Danas idem sa mojim drugaricama Nevenom i Tijanom u Kruševac. Idemo u shopping, onako malo da se vidimo, da se prošetamo, možda nešto i kupimo, tako da će ovo biti jedan shopping dan sa drugaricama. Vidite u nastavku vloga šta smo tu sve radile. I ljudi, stigli smo u Kruševac, snimat ću vam šta budemo radili, gdje idemo i tako dalje.
je jedan life hack kako da probate nešto u butiku ako vas mrzi da idete do kabine i da se slačite. Ja ću pohovane pileće štapiće pa da uzmem džus i vodu ću da uzmemo litar vode da tražim. Pohovane štapiće. Ti s njima malo prolaze ljudi kao. Jena, meni je to posuženo. Znamo kako tuta. Neću da... Kruševca moje drugarici Neveni Jovanović, koja nam je večeras Turističkom gajdu. tourist guide bila i meni Tijani objasnila sve ulice. Sada se nalazimo u Zakićevu. Nije Zakićeva. Toliko o ovom zdanju. O Karadžoru. Nalazimo se u Karadžićevoj. To je to isto. Ovo je jedina kao Drmisana ulica u Kruševcu koja je ostala tako. od pre vremena. Možete da... Ali posebno da se zahvalim drugarici koja nas je svuda obišla. Ja i Tijana nismo baš turistički tipovi, nismo kada svuda idemo, ali ovo što smo vidjeli... I sam to onda podigneš pogled na ulicu. To. Bravo. Svaka čast.